summer. I pozdrav svima ljudi, dobro došli na klip ljudi, danas ćemo igrati PvP na Guildcraftu, znači ovo je mislim treća epizoda PvP-a na kanalu, znači odnosno na Guildcraftu, tako da danas ćemo, znači ja mislim da ćemo igrati nekoliko ranked mečeva i on ranked će ima da igramo, tako da znači ovo Vodin Sword, mislim da je to kao to je neka glupost, tako da znači ljudi ajdemo upravo u ranked match Bullet UHC, znači inače malo prije sam snimao na jednom drugom serveru, ali bukvalno ono ok je PvP, znači ono sve je ekstra, ali imam puno cheatera. Možda nađeš nekoliko igrača, šta li hoće. Čekaj vidim šta li hoće. Reci šta hoćeš. Aha, mrš, hoćeš kombo. Moram da gepam. Ne možeš ti protiv mene, da je bilo jedan. On će meni tu nešto kao neki kombo. Ajde. What the fuck. Ovaj lik toliko lago, ima 3 crtice incidente. Odnosno 3 crtice, znači ljudi idemo da ga odnosno what the fuck, on će mene da ezuje. What the fuck. Možemo Katniss. I Katniss smo dobili, znači GG, tako da ajde probamo da vidimo da li igra neko ranked na ovom serveru. Tako da igra to nice, znači igraju. Da, naravno imao sam također problema sa programom za snimanje klipova. Ja mislim da će sad kvalitet biti malo bolji, zato što sam, odnosno skinuo sam full verziju actiona. Ako vi hoćete full verziju actiona, znači imate Smash X je objavio klip kako da skinete taj klip, odnosno kako da skinete taj action, tako da what the fuck. I ono, ja sam to sve uradio, pratio sam kako je on radio i naravno, mada ja sam prije snimao sa Frapsom, ali jako je bolje, znači ono, FPS je isti, action, odnosno malo je bolje, ja mislim action, zato što može nekad preći preko 100 FPS-a, tako da što mi se više sviđa. Znači ovaj lik počeo da spamuje nešto, morat ću ja to što prije da rešim, tako da li tryharduje toliko, ja pa da ja sam ranked. Ajde, šta spamaš toliko. Sad ću ja malo da spamam kad me nervira lik. Ajde, još postavi lavu ako možeš. Da, imate kao što sam rekao, ako snimate Frapsom, znači imate bolji program Action. Rekao sam gdje možete skiniti taj program, what the fuck, on je upao u lavu, sam sebe ubacio u lavu. Okej, what the fuck. Ja sam se malo zajebao. Ajde, ne spamaj više. Šta ti znači toliko da spamaš? Ti mali kombo, kako me nerviraš. Ajde, lobije. Ajde, koliko tryharduje lik, ja ne verujem. Okej, moram da gepam. Okej, ja sam vjerojatno dead zbog jebene lave, tako da GG svakako okej, tryharduje lik previše, tako da idemo još jedan da igramo on ranked, pošto ono tako da ljudi nisam dugo snimao i evo sad imam preko 100 FPS-a, tako da nice. Znači pokušavao sam da vidim sa streamom šta bi mogao bi možda ponekad stream, ali ono teško, mislim ne bi mogao Minecraft, ali mogao bi nešto drugo, naprimjer, zato što Minecraft imam jako low FPS, čak do 40, ja mislim, ne prelazi preko 60 FPS, ali to je ono
nije toliko smooth, pošto smanjio sam bitrate na baš dosta. Tako da nema šanse da ću da streamujem Minecraft, pošto jako me iritira, ne mogu da igram sa takvim. A još me ping malo zajebava, tako da ništa od toga. Velik spamuje sa lalom. Ok, meni su hladne ruke baš i ne mogu da se toliko dobro PvP-am. Tako da, ok, on je dobio taj combo. Kako se to zove? Oh fuck, lik me je odrao. Opa, pobedio sam, nice, GG. Tako da ljudi, znači, možete mi pišite sljedeće klipove da ono kako se beše zove, da mi pišete, kako da kažem, znači da mi pišete neke komentare šta da, onako teme u klipu šta da pričam, pošto, znate, ja nemam premium, što svi znaju, pošto ne mogu da kupim, nemam kako, kupio bih ja odavno da imam kako, zato odavno bih kupio, ali jebika, nemam nikakav PayPal račun, a da dam nekome da me uplati, ono, nemam baš nikog drugara koji igra Minecraft toliko, tako da kupi premium. Tako da, ako pitam nekog na Faceu, ima da me skama za nekih, pošto ne znam koliko se kreće, mislim da je 5 eura ovaj account, tako da, znači tako to. What the fuck? Ja sam vjerojatno dead. Ok, nisam lik me stavio na pola srca. Kakav debil, tako da, nice, GG. Nice, GG. Tako da, znači ljudi, FPS mi je onako malo low kad idemo ovako ovdje. Čak mi 30 FPS, što je jako loše. Tako da, znači ljudi, vjerojatno sam, našao sam server da snimam, kako se zove, Murder Mystery, kako se iskaže. Jeste Murder Mystery, znači, ali eto, jako mi je glupo da snimam, no premium server, ali jako mi je glupo da snimam zato što nemam skin i ne mogu onako da se sakrijem negdje kao, da snimam kao u lavi ili tako nešto, voda, skin i tako dalje. Što je jako glupo, znači ne mogu ja ono provalit će me ako uđem u lavu sa Alex skinom, to je jako retardirano, tako da jebik. Idemo da igramo još ovu partiju pa završim klip, pošto vjerojatno ću, pošto večeras treba da izlazim malo do grada i tako nešto. Tako da, znači ljudi, da završim što pre ovaj klip, da ga renderujem i nadam se će biti bolji kvalitet ovog klipa, tako da onako snimam u 720p, pošto nemam HD monitor, da snimam u 1080p. Ok, nije mi se gapovao. Ok, lik spama sa bovom. Ok, upao je lavu. Da li mogu dobiti ovog lika? I ne, lik uzima predobar kombo. Tako da... Zbog tog spama njima da mi pobedi 100%. Ok. Ja ću još jedan da gapujem, vratit ću ga. Ajde brate, šta spamaš toliko? Fuck, nijem lavu. Ok, dobio mi je on ovdje, tako da ljudi, znači, hvala što ste pogledali klip. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i... Ćao.